Luka Živković ima 21 godinu, student je skandinavistike, evropski vicešampion u savremenom plesu, igrao je u pozorištu na Terazijama. Tu sam zaista doživeo mnoge lepe trenutke i poželeo sam da se usavršavam dalje u tom periodu u životu. I imao sam priliku kada je Chet Walker, jedan od najpoznatijih brodvejskih producenata i koreografa, došao da drži seminar, gde sam zaista video kako to zaista rade profesionalci i na koji način oni pomažu ljudima koji nisu formalno obrazovani u plesu da dostignu neke svoje ciljeve i ostvare svoje želje i snove. Bio je stipendista univerziteta u Oslu i Bergenu, volontirao je u Portugaliji. Jezici su njegova druga ljubav. Za sada govori 7 stranih jezika, ali ples je ono što ga najviše preokupira. Po povratku iz Portugalije dobio je poziv da učestvuje u projektu Tvoje lice zvuči poznato. 14. septembra, kada je moj rođendan, tačno u ponoć mi je moj budući šef Ivan Mileusnić javio da sam dobio posao i da ću biti angažovan u emisiji kao stalnoj plesačkoj postavi. U ovom šovu oprobao se u latino plesovima, hip-hopu, savremenom plesu, klasičnom jazz baletu i komercijalnom ples pravcu. U tim plesnim stilovima zapravo nema ništa što pronalazim toliko zanimljivo koliko moje trenutna orijentacija, to je savremeni jazz balet. Mislim da ljudi koji se bave ovim čime se ja bavim bez nekih većih problema mogu da se snađu, ako ništa drugo, u svim ostalim plesnim stilovima. I mislim da sam to pokazao jer su koreografi bili zaista jako zadovoljni mojim radom i mojim zauzećem tokom šova. To je taj čuveni nastup za kojim su svi odlepili, navodno. Mislim, drago mi je zbog toga jer smo se zaista potrudili da pripremimo to kako treba. Energijom i dinamikom me najviše povukla koreografija za numeru I Knew You Were Trouble od Taylor Swift, koju je radila Jelena Gavrilović. Naravno, tu je I'm a Slave for You. Zatim Sia, neizbežna, koja je privukla toliko pažnje, i mnoge druge, zaista. Eto, te tri nekako mogu da izvojim da su najviše i vremena i živaca i svega oduzele. Trenutno radi kao trener i plesač u plesnom klubu Dance Factory. Nižu se uspesi kao i do sada, oni postoje tek 5 godina, ali su zaista neverovatno uspešni. Ono čemu sam imao prilike i sam da posvedočim jeste bilo svetsko prvenstvo u Poljskoj u decembru prošle godine, gde se srpska reprezentacija, koja se doduše najviše sastojala iz članova našeg plesnog kluba, vratila sa 18 medalja, čak i 23 pehara, od čega je Dance Factory sam kao klub uzeo 15, dakle 9 zlatnih, 3 srebrne i 3 bronzane. Na svetskom prvenstvu u Poljskoj Luka je osvojio 2 bronzane medalje u kategoriji seniorskih jazz parova i seniorskih jazz grupa. Ovom mladom i uspešnom čoveku cilj je da završi studije i da se profesionalno usmeri. Kako će to usmerenje biti i kakav ću posao u budućnosti raditi, zaista ne znam. Ono što bih jako voleo jeste da povežem svoje dve ljubavi, a to su jezik i izvođačke umetnosti, i da se nađe određena oblast u kojoj ću moći da se usavršim, a da je apsolutno obožavam bezgranično. Ale, ale. Nažalost, Luka sebe vidi van granice Srbije, ali se nada da će pronaći angažman koji će ga zadržati u njegovoj zemlji i omogućiti mu da se bavi onim što najviše voli, a to je ples.